drago mi je da ste se opet odazvali ovako baš u velikom broju. Ja sad gledam, čini mi se skoro svi, ali verovatno baš neko fali, ne mogu da vidim u ovom momentu. Vi se sećate da smo mi ono u septembru, da smo se okupili, tako baš u septembru, smo dogovorili da povremeno ovakve sastanke organizujemo sa temama koje su u tom momentu aktualne. Pa evo, tako ćemo i danas malo da pričamo o nekim problemima koji se javljaju, i ne problemima, samo čak i da se podsjetimo na neke stvari koje smo možda malo zaboravili. Pričat ćemo o onim famoznim troškovima, popunjavanju tabela, što je svima interesantno i kod svih je bilo većih ili manjih problema. Pa ajde malo i to danas da razjasnimo. Pošto sam ja prošli put mnogo, kažu, pričala i uvek se sećala još nešto sad neću. Evo daću direktorki reč, Violeta Blagojević, direktor Centra za porodični smeštaj i usvojenje. Pa evo, pre nego... Ono nije moj Rezultacija je ista. Dobro. Prvo da vam se zahvalim što ste stvarno u ovolikom broju došli i mogu da kažem da mi je zadovoljstvo, mada neki znaju već da mi to prebacuju. A kad hvalim Pirot, mislim pre svega na vas kao hraniteljske porodice, na Centar za socijalni rad i našeg savjetnika Vesnu, jer se uvek stvarno odazovete u ovolikom broju i ono što smo mi uradili kao jednu malu analizu onoga što nam se dešavalo u prethodne dve godine. Pirot je grad sa najmanje problema koje imamo, bilo vezano za oduzimanje licenci, izmeštanje dece ili smeštaj dece. Nije laskanje vama, evo kolege znaju da ja to što sam rekla stvarno imam. Ja posle malo duže da pričam, da vam se Marija obrati, da vas i ona pozdravi. Hvala Violeti, hvala našim saradnicima što su izdvojili vreme da, i pre svega hvala vama što ste izdvojili vreme da dođete na ovaj značajan sastanak, pre svega za vas. Mi dugo godina sarađujemo, imamo odličnu saradnju kao što ste čuli sa Centrom za porodični smeštaj i usvojenje, a to rezultira da ste vi dobri hranitelji. Tako da, dobro je čuti da nema problema u ovom vašem poslu koji vi svestrano i dobro odrađujete. Dobro je čuti i da mi imamo poverenje u vas i zato ste vi naši partneri. I prosto ja želim da i nadalje bude tako, da nemamo problema, da imamo otvorenu i zajedničku komunikaciju, jer ovo što vi radite, to je izuzetno težak i human posao. Mnogi to ne mogu da razumeju, ali prosto mi koji radimo sa vama i koji smo u kontaktu sa vama, znamo sa kojim sve problemima se susrećete, znamo koje sve probleme imate i pokušavamo zajedno da ih rešavamo.